Saša, dobar dan, Hristos Vaskrese. Vaistinu Vaskrese, hvala. Želim tebi i tvojoj porodici sve najbolje, dobro zdravlje, a tebi sportski da napreduješ, sledeća stanica Radnički, a onda dalje ka severu. Samo napred. Hvala. Hvala. Gledam rezultat, oni su vodili dva puta, vi ste izjednačili i napisao si mi da ste promašili penal na 2-1. Pa tako je, mogu da kažem, prvo polovreme da se nismo baš snašli na te njihove duge lopte, uglavnom su igrali dugim loptama i uglavnom se nismo snašli kod te druge lopte. Imali su u početku tog prvog polovreme na par šansi, međutim, mi smo dali prvi gol. Dali smo poveli 1-0, ne znam da li je to bio oko 20. minuta. Posle toga je sudija svirao za njih penal. Oni su dali gol, mislim opravdano je dosudio 11. rat. I posle toga su nam dali gol iz prekida. Već u drugom poluvremenu sve je pošlo bolje po nas. Spustili smo loptu dole i izjednačili na 2-2, mislim da je to bio neki 70. minut. U principu, mislim da je realan rezultat 2-2, s tim da su i oni imali zicer u 90. minutu, naš igrač iz linije je skinuo čist gol. Ponovo si vodio samo 13 igrača? Pa ponovo sam vodio 13 igrača, neki igrači su kažnjeni, neki igrači iz opravdanih razloga nisu krenuli. Ali opet mogu da kažem da je ekipa Brodoremonta kvalitetna ekipa, teško gube kući, prava onako domaćinska ekipa i vidim prvi put su se skupili baš protiv nas. Znači došao i taj Čokanjelović koji isto nije igrao dugo, vidim da juče igrao protiv nas, baš su se onako skupili. To je ta ekipa od prošle godine, tu fali taj Stamenkovski koji je u Slatini, koja je bila prošle godine, ne znam, četvrta, peta na tabeli, ali jedna kvalitetna ekipa, kvalitetno suđenje, znači mogu da pohvalim Matić Aleksandar je sudio, znači to je čak sudio i za veći rang takmičenja, znači sudio je 50-50, oba penala su bila, i za njih i za nas, oni su automatski krenuli agresivno, znači na sudiju, znači bukvalno celu utakmicu je bila čovek, svaka mu čast kako se snašao. Znači, to je takva tenzija bila da je to zabrinuo. Ono što je dobro, prekinuli ste tu neugodnu seriju i ja se nadam da se vraćate u onu staru formu. Pa da, mi do sada smo imali dobru atmosferu, ali imali smo, kažem, krizu rezultata, kriza igre. Igre je uglavnom bila dobra. U prošloj utakmici ja sam rekao igračima, mnogo smo ispromašivali. Evo, juče nam se vratio. Znači, mogu da kažem da je stvarno realan rezultat 2-2, ruku na srce i oni u prvom poluvremenu su imali par zicera. Moram da pohvalim mladog golmana Aleksu Stankovića, koji je juče bio baš na nivou kakav, šta ja očekujem od njega. Saša, idemo dalje. Igra se kad, sledeći put? Sledeći put se igra, ja mislim da je ili subota ili nedelja, to nisam siguran. Ja mislim, po nekom planu i programu igra se za 1. maj u 11 sati. Ja mislim da je to nedelja. Ko je protivnik? Zvezda Blato, naše komšije. Vidim Željka juče u Pirotu došao, pretpostavljam na odsustvo. Pa Željko je došao na odsustvo, ali Željko, ja sam i vama rekao, on je u policiji tamo na obuku, ne znam da li je to saobraćajna policija, i on ne bi smeo da igra, jer u slučaju povrede on plaća veliku štetu, ne znam da li je to 10-15 hiljada evra, ja to ne znam, ali znam da je neka suma u pitanju, tako da ne bi tu trebalo da se rizikuje. Sale, srećan praznik tebi i porodici, pa se vidimo na sledećoj utakmici. Važi, hvala vama. Sve najbolje. Prijatno.